5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dobar dan, dragi gledalci. Kao što vidite, ovo ovde, to je divlja nana, tako zvana lekoviti čaj. Da vam pokazujem, znači, tu je ta nana, ona sve leči, stomačni virus, sve leči, stomak, želudac i ostalo. Dragi moji, prepazite se na moj Facebook profil Milan Ranković, YouTube Milan Ranković 0508 1988, Instagram nalog Milan Ranković 735, TikTok Milan Ranković 232. Prepravite se, što više lajkova, što više komentara na ovu biljku, na ovu divlju nanu. Evo nje se pravi sok, da znate. Molim vas, što više lajkova, što više komentara za ovu biljku, divlju nanu, tako da na lekovita nana. Dragi moji, obavezno se prepazite na moj kanal, subscribeujte se, zapratite me što bolje. Molim vas, znači, želim što više pregleda na ovaj kanal sad, što više, znači, subscribera, što više stara, lajkova, što više za ovu biljku, takozvana lekovita nana, to je divlja nana, koja leži stomačne viruse i ostalo. I želudac. Znači, molim vas, ovu biljku treba imati u svakoj kući i što, znači, svako ko jutro da popiju po jednu šolju do divlje nane, znači divlje nane, lekovita nana, znači da se što, da popiju dobar čaj, kao što je divlja nana, lekovita nana, od nje se pravi sok, da znate. Znači, mnogo bi vam bilo drago da mi lajkujete, da mi komentarišete, da mi se subscribeujete na kanal, da što više komentara, što više lajkova i što više pregleda, molim vas, hvala vam. Još jednom, prepazite se na moj Facebook profil Milan Ranković, YouTube Milan Ranković 0508-1988, Instagram nalog Milan Ranković 735, TikTok Milan Ranković 232. Subscribeujte se, prepazite se, lajkujte, komentarišite, hvala vam mnogo.